Da seoske slave po mestima u Vojvodini dalje predstavljaju centralni godišnji događaj svedoči malo selo u Staropazovačkoj opštini Belegiš, gde tradicije i običaje još uvek nisu zamrli i prenose se sa generacije na generaciju, a koliko Spasovdan danas znači Belegišanima. Baš je lepo ovako da ljudi izađu malo da prošetaju, ima svašta da se vidi, zanimljivo je i za decu, ima ove razne ringišpili i igrice i to i svi su se obradovali. Danas smo napravili ovaj šator da mladi dođu da se zabavimo, da obeležimo Spasovdan kako treba. Nekad je ovde bilo živo, da življe nije moglo da bude, pogotovo u kasnim popodnevnim satima. Najviše znači deci. Ringišpil, balerina, trambolina su pravi avanturistički park za mališane i zato je seoska slava za njih najlepši dan u godini, gde im je sve dostupno i to u njihovom mestu. Ja obožavam Spasovdan, uvek sam ga voleo. Zbog čega? Pa zato što tu i zbog drugara i zato što tu su trampoline. Mogu da da skačem na trampolini, da se vozim, da kupujem tako nešto. Zabavit ću se, bit ću s drugarima. Zato što imam da kupim ono što hoću. Kako je danas sve lako dostupno u eri razvitka tehnologije, tako gubimo brzo zainteresovanje. A svaku jedinku najbolje opisuju običaji, kako oni koje nose iz porodice, tako i iz mesta iz kog dolaze. I ne bi trebalo nikad da se izgube.